Evo, kaže, u Novoj godini. Opet Lepa gledaš, Brena, imam samo jednu želju. Neke... Daj Bože radosti kao i koji Lepa dinar Brena, u starosti. Molim vas, kao pa Lepa redom Brena. Idemo, kaže da, Lepa Brena. Brena. Daj Bože radosti i koji dinar u starosti. Svaka čast Breno, a Stanija kaže... Deda mraze, baš sam bila bezobrazna, lupi me po guzi. Pogledaj ti, Stanija, 36 godina imam. Stanđa, odbila sam tezgu od 10 soma eura, kaže. Odmah, po jednostavnosti, odbila sam tezgu... Kada sam izašao iz zadruge 5, dobila sam ponuda za 10.000 evra, pevam sat vremena na nekoj privatnoj proslavi. Odbila sam jer ipak ne znam dobro da pevam. Evo, svaka i čast. Moj glas je kompjuterski obrađen, ne bih mogla nekom uživo da uce da pevam, priznaje Starnet. Bravo, Stanija. Evo, Lepa Brena je rekla, čuli ste svi lepo kako ona to poželjala u novu godinu. Kaže, ovo je bila zaista teška godina, korona je odnela mnogo naših prijatelja, zahvalna sam Bogu što mi je porodica živa i zdrava. Eto, to mi daje vidiš. Snagu i volju da nastavim da se borim. Nastavit ću da radim i kad mi Stefan i Viktor podare unuke. Ljubav cveta u braku koji mora da se zaliva i čuva od jakih bura, oluja i vetrova. Lepa Brena i Boba Živojinović. Čestitam svima novu godinu, a da vidimo kakve su to slike bile u zadruzi, ali posle ovog uključenja. Da li se čujemo? Mico, hoćeš da se javiš? Halo? Halo? Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro, halo! Dobro jutro! Kome želimo? Sve najlepše vam želim. Sa kim razgovaramo? Milica iz Srbobrana. Imenjakinja moja, dobro jutro. Pozdrav za Srbobran, kako ste? Pa dobro, uz vas uvek smo dobro. Jel se euforični, ide nova godina? Pa, onako baba ko baba. Morate da budete onako, da se, nisam ni ja. Ali ja se onako trudim da negde iz dubine sebe probudim tu euforiju. Jeste. Mora, sve energija kako zračiš, tako privlačiš, kao, zvuči jako kao kliše, ali je tako. Što si na ekranu i što vodiš i što stvarno si super, super si dama. Baš vam hvala. Ima vama, voditeljima. Jeste, dobri su kolegi. Ima sve najlepše. Takođe. Na prvom mestu, pa sve. Takođe, ali imate neko pitanje za nas ili da prokomentarišete ovo što se dešavalo, čestitke, pa, šta vam je ostalo upečatljivo? Nije lako bilo ono slušati, mislim, pogađa u srce onako i nije bilo lako. Jedno šta vas je najviše pogodilo? Pa meni je Malena od Janjuša kako je ovaj, Nedena je, to je dete, to je tata, on je... što kažu, porodica, to je najlepše. Tako je. I šta još? Je li ima još nešto što je ostavilo utisak ili je to to? Pa, to mi je od toga. Dobro, najviše me je pogodilo i ovoga Dejanovih, što su oni svi za njega, on kaže, pa ta, pa eto to, pa to, pa kako možeš to, pa to 5 godina, pa da, mislim, jel imate neku, nešto da poželite nekom našim gledaocima, vašim prijateljima, pa ja šta biste nam poželjeli? Sve najlepše, narodu celokupnom, vama sve najlepše, svima. Hvala. Svima jednostavno. Hvala i mi vama želimo sve najlepše u narednoj godini, hvala što ste zvali i što ste se uključili. Hvala vam puno, gospođo, drago nam je da ste se javili i da ste čestitali novu godinu svima, pa i nama, a mi želimo sve najbolje vama. Znaš što sam tela ti kažem prije što pređeš na sledeću vest, dopusti mi nekad. Znači, ti kažem da vidiš kako velike zvezde znaju da je zahvalnost najbitnija. Viš kako je Lepa Brena rekla, da se zahvaljuje na svemu što je živa, što je zdrava i što su ostali svi na broju. E tako, od velikih ljudi i velikih zvezda možeš da ja se zahvaljujem, mogu što smo i ti sad zajedno ovdje, da li bili zajedno ili ne. Ja. Ja. Pa evo, kaže, popularna voditeljka Pinka otkrila šokantni plan za podizanje rejtinga. Vodit ću jutarnji gola ako gledaoci to žele. Pa ona hoće ozbiljno da nam bude konkurencija. Pa... Sad se skida. Evo, bi ti Milice vodila jutarnji... Gola? Pa dobro, da imaš neki, eto, barem da prekriješ samo neki... Pa, tipa ono neki segment, misli, zašto da ne? Pa što svi smo rođeni goli, što je to tako strašno? Biti go, Bože, to je sve normalno. E, bi ti vodio go? Pa, skoro, pa samo da prekrijemo ono što treba. Pa samo novine neke tu. Pa što da ne, ako bi to bilo zanimljivo, ali nemam neko, nisam nešto zgodan. Da, uzem neke velike novine. Ali nisam stvarno nešto zgodan, dobio sam ovaj stomatić. Nema veze, ne radiš o tome. Pa mislim da to ne bi možda izgledalo ovaj način. Misliš? Ma da, bre. Tebi smeta ovaj moj stomak.
Meni ne smeta tvoj vokabular. Stvarno? Šta fali mom vokabularu? Psuješ mnogo. Devo, ja ne znam, nek se uključi neki gledat. Ej, čuti, ti se isfoliraš kad dođeš ovde. Šta si, a ti se ne isfoliraš, a tako? Ne, pa ali ja ne psujem. Treba da pustim glasovu poruku od sine, šta si mislala? Obrisala sam. Obrisala sam. Malo da ja tebi dam isto, kao što ti mi. Dobro, dobro, dobro. Obrisala si, ajde, uzdravlje. Šta ima dalje? Šta ima dalje?